Zaboravio sam toga sa puno. Sergej, pazi kam vraćaš prvo. Nikad se neće naučiti. Nikad neće naučiti. Ti njemu moraš on spina. Pa flah ti lopta, di ćeš spinati to? Ja nemoj pričat, prosim. Pa čovječe, gledaj, glad s tom ne razgovara, nema. Pa pričao si meni, jebi ga. Ja znam s kim razgovaraš, ne znam. Tri lopte zajedno spina, čovječe. Tri lopte. Ti mu kreniš i uguraš. I on spina. Kako su ti meni? Ne znam s kim razgovaraš. Ajde, idemo. Nikad se neće, na 5 godina. Daj za šuti i igra kuga, sve kaj pričaš. Pa kaj meni što stavio? Pitao po kaj, pa nemoj mi se obraćati Serenu jedan, jesi čuo? Ne, nemoj ti sad. Nemoj mi se obraćati, razgovaram s tobom. Nemoj mi se obraćati. Kaj, jel se obraćam tebi? Kaj, kome si pričao? Jel s tobom razgovaram? Daj, Darac.
Pa kaj komentiraš kaj? Naše mečeve? Kaj to tebe briga? Ja se s tobom razgovaram. Naše pa nemoj mi se obraćati uopće. Sjedi si tu i nemoj mi se obraćati uopće. Zato. Zake bi se. Sjedi si čovječe tu dolje. Sjedi si. Darac. Sjedi si dolje. Darac. Nemoj mi se obraćati. Darac. Ne. Darac. Nemoj mi se obraćati. Onda odi vam pa ti se reo obraćao. Ne razgovaram s tobom. E, onda mene pita ljudi zašto ne neću da si igra sokaz. Dve ekipe ti igraju sokaz i problemi. Ne razgovaram s tobom. I to je problem s onim koji ne igra uopće, kužiš. Nemojte se. Ne znam, komentira mečeve bez veze. Nemojte se. Kad ću se tebi obraćati, ovdje s tobom razgovaram. Nemojte. Izvini, ajde. Dobro, ajde, idem. Igra, ajde, ajde. Bravo, ajde, kreće se ti, ajde, kreće. Ajde, bolj se, ajde. Ajmo! Ajde, ajde. Ajmo! Idemo, idemo. Dobro, stani, stani samo bliže, da možeš kontrolirati, ajde. To, Sergej, bravo.